Izuzetno je veliko interesovanje za imunizaciju ovde na novom punktu ispred hale 3 Beogradskog sajma, ali ništa manje i sa druge strane ispred hale 11 gde imunizacija traje već nekoliko dana. O tome koliko je do sada ljudi vakcinisano, najpreciznije će nam reći državni sekretar u Ministarstvu zdravlja, gospodin Mirsad Đerlek. Gospodine Đerlek, evo vidimo da dosta ljudi je danas došlo i na ovaj punkt od 11 sati od kako je otvoren. Koliko njih se do sada vakcinisalo? Pa negde oko 800 ljudi je do sada vakcinisano. Do kraja našeg radnog vremena očekujemo još nekih 600 do 700 ljudi da vakcinišemo. Ovo je prvi dan rada u hali 3. Danas smo sa nekih 40% kapaciteta, ali već sutra počinjemo sa maksimalnim kapacitetom. To je 24 lekara u jednoj smeni i 24 u drugoj, ukupno 48 lekara i 56 vakcinalnih punktova. Želimo da za 2-3 dana postignemo ono što smo planirali, da se u hali 3 može dnevno vakcinisati od 8 do 10 hiljada ljudi. Hteo bih da uputim još jednu poruku za one ljude koji su zabrinuti, koji su primili prvu dozu vakcine. Postoji dovoljno količina za drugu dozu vakcine i bez brige, kada vam bude vreme za revakcinaciju, vakcina na Torlaku čeka i bit će distribuirana ovde na sajmu ili bilo gde gde su vakcinisani naši sugrađani. S obzirom da se ovih dana priča o novim sojevima, mutacijama virusa, da li ova vakcina, bez obzira koju primaju, ili da li je kineska, Sputnik V, Pfizer, da li ih štiti od tih novih mutacija, mogu li da budu sigurni da i pored možda nove pojave tih virusa budu zaštićeni? Biću vrlo jasan, znači 100% je trenutno dokazano da taj novi soj, kako ga zovemo britanski soj, sve tri vakcine koje su odobrene u našoj agenciji za lekove, znači vakcina štiti od novog soja. Ne treba dizati paniku oko tog novog soja, građani mogu da budu trenutno mirni, ali nam treba jedna velika opreznost i jedna ozbiljnost. Šta to znači? Ponovo nositi maske, držati odstojanje i sve ono epidemioloških mera što nam se preporučuje. Šta želimo? Želimo da ne pogoršamo epidemiološku situaciju koju smo, znate, na zaista jedan veliki trud i rad opet doveli do nekog normalnog stanja, obzirom da smo juče imali 4600 ljudi u bolnicama, a samo pre nekih 21 ili mesec dana 9750 ljudi. Jedino preko vakcinacije možemo kontrolisati ovu epidemiju i nadam se da su ljudi u Srbiji shvatili i da je to jedini način i zato imamo ovoliki odziv i ja im se zaista zahvaljujem.